بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين دراغا براتشو اي سيستر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Omladinski kulturni centar Gradačac i ovom prilikom sa lijepim haberom, projekat koji je većini vama poznat, počet u februaru ove godine, tiče se porodice Džinić i on je na datum 30. oktobra završen. Donacije koje su pristigle za ovaj projekat su 23.455 konvertibilnih maraka. Kuća im nova nije sagrađena, kupljena je nova druga kuća u susjednoj mjesnoj zajednici Doborovci na inicijativu ove porodice Džinić. I ona je koštala 18.300 konvertibilnih maraka. Normalno uz prateće troškove. Na dan useljenja ove porodice, na insistiranje donatora poslatog Westerna, uručeno je 674 konvertibilne marke, tako da je od ove donacije ostalo još 4481 konvertibilna marka. Počinjemo ovaj prilog izravno iz prostorija notara gdje je izvršena, gdje je izvršeno potpisivanje kupoprodajnog ugovora i isplata ove kuće. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Ekipa Omladinskog kulturnog centra Gradačac se trenutno nalazi u kancelariji notara Ahmeda Hamidovića i ovim činom je zaokružen apel pomoći porodici Senada Džinića. Ovom prilikom želimo da čestitamo i Senadu na primljenoj lokaciji kuće i zemljišta, a i da čestitamo i ovima koji su prodali ovo i u neku ruku nam olakšali zato što su snizili i cijenu, moleći Allah šanu da im svima dadne hajra u tome i bereketa. Ja vam čestitam. Hvala. Zdravo, da bude ovaj bude sa bolje, a jedin tako. I vi da budete zdravi, vi tako pomožete. Znam. I tebe da bude hajde da se naživiš i tako podeš. Ono što nas posebno raduje u ovom projektu jeste human gest našeg brata Senada Džinića koji preostali novac, kao što smo rekli, 4.481 konvertibilna marka, poklanja našem udruženju da ga mi podijelimo na mjesta koja su adekvatna i koja su potrebna pomoći. Na čemu se u ime udruženja zahvaljujemo. Ovaj višak novca koji je stigao na račun ove organizacije, želio bi da nekom poklonim kome je potreban taj novac. Ja sam dobio koliko mi je trebalo za ovu kuću. Znači, ostatak novca koji je prilegao na račun OKC-a, tu kome bude trebalo te pare da poklanju. Ovo je jedan lijep gest od našeg Senada, da ga Allah dželešanu za to nagradi. U nastavku priloga možete pogledati primopredaju kuće i useljenje ove porodice u svoju kuću. Nekoliko riječi porodice Džinić, a i porodice od koje je kupljena ova kuća. Zahvalio bih svima dobrim ljudima koji su pomogli u svakoj marki da sa svojom porodicom živim pod ovakvim krovom. Da mi porodica na promahe ne živi više i da sa svojom porodicom dobro sada to mogu živjeti. Imam sve, znači, uslove za život, ono nisam imao ništa. Jesi li ikad razmišljao o ovoj kući? Nisam nikad ni sanjao da bi imao ovako svoj vlastiti krov nad glavom. Sve mogu reći. Hvala svima koji su pomogli. Eto, to je sve. Vidim, dobio si bicikl? Mm. Je li brato dobio bicikl? Jest. Znaš li voziti? Znam. Je li dobar, je li s brzinama? Jest. Hvalim se na čovjeku što mi je dovoljko bicikl. Brat i sestra, tu je majka i sin Mursel i sestra Begajeta su bili donedavno, jel, vlasnici ove kuće koji su i prodali bratu Senadu ovu kuću. Samo tek reda radi, nek nam Mursel završnu riječ kaže o svemu ovom. Bujrum. Pa evo, ovako ja bih rekao, znači da je kuća
takvom stanju, znači da nije u trošnom stanju, da se u njoj može živjeti, da smo mi živjeli normalno, normalnim uslovima, znači eto tako je kako je. S obzirom da smo mi napravili sebi novu kuću, mi smo odlučili ovu da prodamo tako da bi prešli u novu i tako se to i desilo. Eto, onaj, zahvalio bi se Omladinskom kulturnom centru Gradačac, u Efendiji, Senadu i nekim bude sa srećom i hajirli. Vjerujemo da svako onaj koji je pogledao ovaj prilog, da je osjetio radost u svom srcu. Neko pustio i suzu radosnicu zbog ove porodice. Ono što nam preostaje jest da se zahvalimo dopisniku Avaza iz Gračanice, gospodinu Hasanu Čaliću, koji je primopredaju kuće propratio i jednim lijepim i skromnim člankom u dnevnom Avazu. Isto tako, nezaobilazno, pored zahvale svevišnjem Subhanahu wa ta'ala, da se zahvalimo svima onima koji su učestvovali u ovom projektu, da vas Allah šanu mnogostruko nagradi. Hvala vam i ispred našeg udruženja, jer ste ovim prilozima svojim pokazali svoje povjerenje, što nam je jako bitno zbog idućih i budućih projekata. Nadamo se da ćete zajedno s nama učestvovati u njima, u što ne sumnjamo, i ako Bog inšallah, do sljedećeg projekta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. يأمنك يا دنيا الدوائي تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا بعت المكث فيها بالذهب طويل الشوق يبقى في اغترابي فقير في الحياة من الصحاب ومن يأمنك يا دنيا الدواهي تدوسين المصاحب في التراب وأعجب من مريدك وهو يدري بأنك في الورى أم العجاب ولولا أن لي معنى جميلا لبعت المكث فيها بالذهاب رأيت الله في الكون ربا جميع الكائنات له تحابي شواهد أنه فرد جليل على أم المجادل بالكلاب رأيت الله في ذا الكون ربا جميع الكائنات له تحابي شواهد أنه فرد جليل على رغم المجادل بالكتاب تأمل قدرة الرحمن وانظر سيهديك التأمل للصواب ومد الطرف في كل النواحي سؤالك سوف يرجع بالجواب